Štampu ovog jutra komentariše urednik i novinar Nedeljnika NIN, Zoran Preradović je naš gost. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. I desilo se to, dakle, predsjednik je odlučio, kaže, evo politika, nećemo zbog Rio Tinta uništavati živote ljudi, vratio zakon o eksproprijaciji Narodnoj skupštini na ponovno odlučivanje i na izmene zakona o referendumu. Dakle, oni zahtevi koji su bili, ona dva zahteva koja su bila postavljena, da li vas je iznenadilo? Ne. Ne, nije me iznenadilo. Ne, zaista me nije iznenadilo jer su se stvari kretale ka tome od one prve subote gde je predsednik nazvao ljude koji su izašli na ulici, ne znam, zgubidanima, fašistima, prebrojavao glave 20 ljudi. Okej, sad ga je tih 20 ljudi prinudilo na to da nema čak ni častan izlaz. Jer ovo što je on juče uradio je bilo iznuđeno. I to se... Ali čekajte, kako čovjek koji je pre nekoliko dana rekao neće me ulica naterati da promenim zakone koji su dobri, to je rekao, možete samo da me pobedite ili da me ubijete. Tako da parafraziram, da ne citiram bukvalno. Dakle, kako dođemo do one jučerašnje priče o zakonima koji ne valjaju? Zato što Vučić pažljivo prati istraživanja javnog mnjenja i to radi na dnevnom nivou. A videli smo podatak Demostata da čak 14% SNS-ovaca podržava ove proteste. Drugo, znate šta, dalje inaćenje bi izvelo još veći broj ljudi na ulice. I da budemo jasni, tu nije bilo samo ljudi koji su tu zbog zakona o eksproprijaciji ili zakona o referendumu. To je bilo ljudi koji su nezadovoljni raznoraznim stvarima. Od bahatosti, primitivizma, gaženja institucija do onih koji nemaju šta da jedu. Trećina Srbije živi u riziku od siromaštva, 500.000 ljudi je ispod te granice. Dakle, to je jedna smeša koja može da bude vrlo, vrlo, vrlo eksplozivna. E sad, da li je... Čije je ovo pobjeda, a čiji je poraz? Pa ja bih rekao da ovo jeste pobjeda, da ovo jeste Vučićev poraz, ne krucijalni, ali da nema razloga za slavlje. E, pa to sam htjela da znam. Nema, zaista nema razloga za slavlje. Ovo može da bude temelj na kome će se zidati neke buduće značajne akcije ili podizati ulog oko nekih drugih zahteva, ali nema razloga ni za kakvo slavlje, jer ko nam garantuje, mi sad čujemo priču o tome da je potrebna javna rasprava i da to može trajati 6 meseci, nacionalni konvent i stručna udruženja. Ko nam garantuje da to nije kupovina vremena do izbora za koje, ok, ne znamo, nemamo kristalnu kuglu kako će se završiti, ali očigledno Vučić računa da će dobiti te izbore i da nećemo dobiti verziju zakona koja je slična. Jer on nije odustao od Rio Tinta. Da vam kažem, to je jeftina igra. Vučić je nikad sanirani radikal. I to je jeftina igra. A ono što je meni posebno zaparalo uši u čitavom tom njegovom prenemaganju juče, jeste rečenica u kojoj on otprilike kaže da, parafraziram, ne mogu sada da budem potpuno precizan, u kojoj on kaže da je Rio Tinto podneo zahtev za promenu prostornog plana kojim će se jalovište iz Štavica premestiti u najplodniji deo Jadra i da nikome, ni vladi, ni njemu ne pada na pamet da uništava živote ljudi više nego što je to prvobitno bilo planirano. Da više života bude žrtvovano nego što je bilo uništeno, planirano. Uništeno, nego što je... Osim što je odvratno, dakle, pokazuje da je on bio spreman da žrtvuje neke ljude, njihove porodice, njihovu decu, dakle, odsustvo bilo kakve ljudske empatije. I to je, što se mene tiče,
To je ključna rečenica. Drugo... A što mislite gdje piše koliko je bilo tačno planirano? Pa ne znam koliko je bilo... Da, i da je jedan... Jer je sama ta rečenica sama, da je planirana. I da je jedan planiran. Mm-hmm. To je katastrofa. Katastrofalno. Ja ne znam da li je on svestan šta je izgovorio. Drugo, da on nije odustao od Rio Tinta pokazuje rečenica u kojoj on kaže ajte da vidimo da li nam treba, da li nam treba taj rudnik. Imamo li mi garanciju? Ok, on sad govori o promjeni zakona o referendumu zbog taksi od 30 dinara, bagatelizuje to. Imamo li garancije da se taj rudnik neće staviti, pitanje rudnika na referendum? I onda, ne znam, vi i ja i snimatelji izađemo, ako vi i ja glasamo za rudnik, to je okej. Postoje stvari u tom zakonu, koliko god na tome insistirala Venecijanska komisija, to nije. To nije Sveto pismo. Postoje neke stvari koje su od državnog interesa i koje ne mogu biti na referendumu sprovedene ispod tog cenzusa, mm-hmm. što se mene tiče od 50 plus, da, kojeg plus nema. Jedan. Kojeg nema. I taj referendum gađa u budućnosti mnogo ozbiljnije stvari nego što su izmene u pravosuđu. Čujte, verovatno ni vas ni mene niko ne može da ubedi da to što će izbor sudija i tužilaca biti izmešten iz Skupštine na Visoki savet sudstva će omogućiti da pravosuđe u Srbiji bude nezavisno. Pa nismo toliko naivni. Da. Australijska kompanija, ako ćemo već o Rio Tintu, kad kažete neće Rio Tinto otići, kompanija ima svog predstavnika u državnoj komisiji za projekat Jadar, Rio Tinto u radnoj grupi za Rio Tinto. To je naslovna strana Danasa. Radi se o sukobu interesa u radnoj grupi i nema mesta za direktorku firme, o čijim pravima tek treba da se odlučuje. Nejasno zašto u radnoj grupi i drugi stranci, poput predstavnika ambasade Australije i direktora Svjetske banke u Srbiji. Pa da vam kažem, nije neka mudrost zaključiti da je tu upleten strani interes. Mi smo čuli i predstavnike opozicije koji su otvoreno govorili o tome da je Matthew Palmer traži od njih da se pređe. Da ne diraju Rio Tinto. Da ne diraju Rio Tinto. Sad, zakoni ovdje postoje da bi se kršili, kako da vam kažem, što se tiče vlasti. Sve to ukazuje, kažem vam, na to da je priča sa Rio Tintom daleko od kraja. Pa prekjuče smo vidjeli Anu Brnabić od pre 3 godine koja govori o tome da će ona direktno komunicirati sa menadžmentom ili direktorima Rio Tinta. O čemu onda govorimo? I sad da vas pitam, šta će biti? Dakle, šta hoće li se u subotu? Sava Manojlović kaže da će oni održati obećanje, iako formalno pravno do petka, to je sutra, sve bude onako kako je obećano, da će izaći na trgove i slaviti. Proglasio je pobedu, piše Danas, ali za to vreme imamo ekološki ustanak. Upravo sam htio, da. Koji kaže nemamo vremena za slavlje, daleko da, smo i traže... Ja da sam na mestu Sava Manojlovića, ne delim mu savete, niti pametujem. Ne bih izlazio ni na kakve proslave, jer kao što rekoh, Nije vreme i daleko smo od bilo kakvih pobeda. Ja bih pokušao da mobilišem te ljude da odu što je više moguće u Jadar i pomognu ekološkom ustanku dok Skupština opštine Loznica ne promeni prostorni plan kojim se Rio Tintu kaže doviđenja, prijatno. Da, ali evo opet vraćam na subotu jer svi nedeljnici danas imaju tu naslovnu stranu. Izvinjam se, nema nedeljnik. Mada i ovo, ajde da vas to pitam, da li je ovo juče oslabilo Vučića? Apsolutno. Apsolutno. Srpska napredna stranka je na nizlaznoj putanji, na silaznoj putanji i to je jasno i to se vidi. Na koncu vidimo i taj sukob unutar Srpske napredne stranke
i u Vojvodini, a da ne govorimo o onim prethodnim sukobima u vrhu koji su zatomljeni. Oni nisu završeni. Mi nismo videli Stefanovića eliminisanog. Mislim da su na ozbiljnoj izbrdici. Da li će to biti dovoljno za pobedu na izborima, ja to zaista ne znam. Mislim, a sad ćemo i o tome. Zašto vas ovo pitam? Da li ga je oslabilo i koliko dugo može da... Ne, naravno, ovo je ozbiljan poraz. Da traje oslabljen, zato što u životnom intervju u Nedeljniku Zdravko Ponoš kaže Amerikanci su probali sa jakim Vučićem, sada će pokušavati sa slabim Vučićem. Pa znate šta, nekako je Trumpova administracija išla na ruku kao i ključna zemlja Evropske unije, odnosno muti Angela Merkel na tu stabilokratiju. Mislim da će se odnos prema vlastima u Srbiji menjati. Na koncu to vidimo i po reakciji Ministarstva financija Sjedinjenih država koje govore o Veselinoviću i njegovom bratu i Radojičiću kao glavnim koruptivnim likovima na Kosovu, što nama nije ništa novo, jel? I Nini je pisao o tome da je inkop preko ćerki firmi za 2 godine ostvario profit od 30 miliona evra. Pa, gde se to dešava? Može Vučić da kaže nismo dobili ni dinar. Možda je to čak i tačno. Ali ste omogućili kriminalcima da se bave poslovima koji su lukrativni, da rade čak i državne poslove, da rade neke koridore, dunavske ili ove ili one. To zahteva u najmanju ruku političku odgovornost. I šta mislite, ko će pokupiti kajmak ovde? Dakle, u analizi Nedeljnika mogu li protesti da ugroze Vučića, kaže se ovako, kaže ako ne dođe do stavljanja van snage zakona, onda i neki efekti možda mogu da se vide na sledećim izborima. A pošto je došlo sad do povlačenja, ispada da do izbora će se ovo zaboraviti. Zato vas vraćam na to, šta mislite, hoće li se protesti nastaviti u subotu? Hoće li ili će polako da se ugasi, da se raziđe ekipa sa ulicom? To jeste ozbiljan izazov, budući da do izbora ima nekih 4,5 ili 5 meseci. Vučić će naravno pokušati da kupi vreme da sanira ovo i naravno da poveća oprobanom receptu pa ne mogu grublje izraz reći podmiti, ali kupi glasove socijalno najugroženijeg dela stanovništva, što je posebno tužno, a to su penzioneri. Ali da li su i oni shvatili? Evo kaže Dragan Đilas baš u Ninu, pobjeda opozicije je realna i kaže Vučić se zato još nije kandidovao. I kaže da ovu situaciju pokazuju sva istraživanja koja rade više od godinu dana. Da, moguće, ja to ne znam. Ja zaista nisam imao uvid u ta istraživanja. Da vam kažem, zadatak političkih stranaka u predizborno vreme jeste širenje optimizma. Nemam ja razloga da verujem ni da ne verujem Đilasu, pokazat će to, ali kao što rekao, Srpska napredna stranka, bar je moje očekivanje, ne može da dobaci sa rezultatom ni blizu onog prošlogodišnjeg iz nekoliko razloga. Jedan je ovaj ozbiljan poraz Vučića, a drugo je to što će neke relevantne političke partije uzeti učešća na ovim izborima, osim ove kolone koju sačinjavaju Stranka slobode i pravde, ne znam, Demokratska stranka, Narodna stranka i Pokret slobodnih građana i tu još neke inicijative. Pretpostavljam da ćemo imati i ovaj ekološki blok. Mi nismo završili tu priču. Šta ćemo sa vodoizvorištem na Makiš? Jo, šta ćemo sa ovim, pošto je ovo ekskluzivna priča koju donosi Sandra Petrušić u Ninu, vojne tajne i COVID muljaže. I na kraju ovog razgovora moramo ovo da navedemo. Dakle,
zašto vojska gradi fabriku Sinopharm vakcina. Investicija ključ u ruke koju Aleksandar Vučić ugovorio sa svojim velikim prijateljima iz Kine i Emirata i koje za male pare trebalo da nas proizvede u svetsku silu i u proizvodnji Sinopharm vakcina, dobila je neočekivan obrat. Podiže se vojni objekat koji finansira Ministarstvo odbrane, a dve strane sile će dobiti ključ za ulazak u njega, ne plativši ni bravu. Pa, i onda ona ovdje u nastavku analizira šta tako se... E, ako mi dozvolite, paralelu liči na ovo sa Beogradom na vodi, gdje država Srbija nije inkasirala do sada nijedan jedini dinar. U tekstu stoji da smo mi, da je država uložila 27 milijardi dinara, da smo obezbedili lokaciju, što jeste bilo po ugovoru, ali zašto Ministarstvo odbrane? To bi, prema tumačenju Nemanje Nenadića, koji je iz transparentnosti, koji je jedan od sagovornika u tekstu, moglo da bude zakonito jedino ako se te vakcine proizvode za potrebe vojske, ali ne i za potrebe građana. Da, ovdje se objašnjava da ako vojska uzme da gradi, onda će to sve ići brže nego da se gradi na drugačiji način, ali Sandra postavlja pitanje, a što se čekalo 6 mjeseci? I ko će moći da uđe tu? Da. Budući da ne možete, vi i ja ne možemo da uđemo tek tako u kasarnu. Jel? Ili u bilo koji vojni objekat. Ko će moći da nadgleda tu proizvodnju? Da, velika i važna priča vama. Hvala što ste ovo jutro proveli sa nama i našim gledalcima. Hvala vama na pozivu. Zoran